Stvarno sam presrećan zbog gola, zbog pobjede generalno i uvertire pred večiti derbi u sredu, pred utakmicu sezone. Mnogo sam želeo gol, razmišljao njemu, verovatno zbog toga i nije dolazio, neke šanse sam mašio, što glavom, što nogom, pa i penal. Eto, došao je prvenac, nadam se da će biti samo jedan u nizu. Pa iskreno nije fraza, ali kogo da da gol ili golove, bitno samo da pobedimo. Konačno tu utakmicu da odigramo kako treba, šta mislim i da će tako i biti i da uzmemo duplu krunu ove godine, red je dugo se čeka, a ovi momci vamo i ceo stadion, svi zvezdaši to zaslužuju.